Pa ćemo mi tako i odbrojati sada. Dakle, 1, 2, 3, 4 i to svi skupa i onda sledi vatromet. Jel može? Slabo. Jel može? Gradonačelnik, ipak bolje da ne svira nego će on sa mnom odbrojavati ovako i skupa. Jel može? Ajmo. 1, 2, 3, 4! Vidim, mnogi su se ovdje ljubili, nije nova godina još, bez brige.